Ovo je Samsung Galaxy S21 5G. Izašao je u januaru prošle godine zajedno sa S21 Plus i S21 Ultra modelima. Ovaj model je bio nekako uvod u tu S seriju. Nije baš jeftin, ali s druge strane je jeftiniji od Plus i Ultra modela i dalje ima većinu istih specifikacija kao i ta dva. U suštini mislim da su uspeli da naprave baš dobar balans između cene i kvaliteta. Ima čitač otiska prsta ispod ekrana koji radi savršeno i danas. Više je nego dovoljno brz, lako se postavlja, nikad nisam imao poteškoća sa čitanjem prsta, nije bilo nekih pogrešnih očitavanja i tako dalje. Zadržao je taj IP68 rating za otpornost na vodu i prašinu. Ima odlične stereo zvučnike, 5G, 8 GB rama. To su neke od specifikacija koje po meni čine ovaj model jako atraktivnim za većinu ljudi i kada ga koristite svakodnevno veoma pozitivno utiču na samo iskustvo. Jedna stvar koja se meni najviše sviđa u vezi ovog telefona je dizajn. Prosto izgleda veoma lepo i premium. U suštini izgleda skoro isto kao i novi S22 model. Dolazi u 4 boje, siva, bela, ljubičasta i roza. Opet, jedan od načina na koji su smanjili cenu ovog modela u odnosu na Ultra je to što ima plastična leđa. Većina novih flagship telefona ima staklo i napred i nazad, ali na S21 Samsung je odlučio da stavi plastična leđa. Uzimajući to u obzir, kvalitetna je plastika, ne izgleda jeftino, ima ovaj matirani finiš od gore i po meni izgleda prilično slično kao mat stakla koja se nalaze na većini drugih modela. Ima aluminijumski ram oko celog telefona i Gorilla Glass Victus preko ekrana sa prednje strane, koje je trenutno jedno od najčvršćih i najkvalitetnijih stakala koje se koriste na telefonima i ima dodatnu otpornost na pucanje i ogrebotine. Kad već pričamo o staklu, ono što je ispod tog stakla je displej od 6,2 inča. AMOLED displej sa rezolucijom od 1080x2400 piksela i sa osvežavanjem od 120 Hz. Tako da prosto baš klizi pri korišćenju. Fora sa tim ekranima koji se osvežavaju na 120 umjesto 60 ili čak 90 Hz u nekim modelima je to što dok koristite recimo društvene mreže, scrollujete, ulazite i izlazite iz aplikacija, sam taj proces i animacije izgledaju dosta brže na oko i na ovom telefonu su to uradili na stvarno odličan način i vidi se velika razlika u odnosu na nešto kao na primjer iPhone 12 ili čak 13 koji imaju ekrane od 60 Hz. Pored toga je oštra slika, ima odlične boje i sasvim je dovoljno svetla ako koristite recimo napolju na jakom suncu. Tako da displej je po meni jedna od najboljih stavki na ovom telefonu. Što se tiče same brzine i performansi, svi Samsung Galaxy telefoni imaju dve verzije procesora u zavisnosti od toga za koje tržište su napravljeni. Za američko tržište ovaj telefon ima Snapdragon 888 čip, ali internacionalno, znači u ostatku sveta ga pokreće Exynos 2100. Tako da što se tiče Srbije, 99% telefona koji se nalaze na ovim prostorima imaju tu Exynos verziju. Neću previše u ovom videu ulaziti u razlike, a telefon koji ja imam je takođe Exynos i iskreno to ne pravi nikakvu veliku razliku. Sam telefon je jako brz, leti kroz aplikacije, gotovo ni u jednom trenutku nije došlo do nekog zabadanja ili tako nešto, osim kada sam ga prvi put pokretao i kad sam se logovao i instalirao preko 50 aplikacija različitih u isto vreme i testirao sam kameru i baš sam ga onako istresirao. U par momenata je zaseckao malo na delić sekunde, ali to je stvarno neprimetno i od onda ga koristim već par nedelja i bukvalno se nijednom nije desilo, tako da morate da ga stavite baš pod stres i da radite 200 stvari odjednom da bi se primetilo bilo kakvo usporavanje. Sve novije igrice mogu da se igraju na visokim podešavanjima, tako da što se mene tiče nema mane sa samom brzinom. Čitao sam na par foruma da se ljudi žale da im se povremeno pregreva telefon, ne pregreva u smislu da se ugasi ili bilo šta, nego prosto bude dosta vruć sa zadnje strane kada ga držite u ruci. Ja lično na ovom svom nisam imao taj problem. Bude malo topliji u nekim situacijama, na primjer kada se snima 4K video duže od recimo 20 minuta, pola sata, dešava se da se ugreje, ali opet to ne utiče na bilo koji način na samu brzinu ili na funkcionisanje telefona. Ali eto, uzmite to pregrevanje u obzir ako baš ne silazite s telefona po ceo dan. Što se mene tiče, taj problem nije stvarno problem. Što se tiče baterije, 4000 mAh, podržava brzo punjenje od 25 W, bežično punjenje od 15 W i generalno je solidna baterija. Nije najbolja koja postoji, ali je više nego dovoljno, izguraće vam ceo dan bez problema. Prosječan screen time mi je bio između 5 i 6 sati sa uključenim brzim osvežavanjem ekrana od 120 Hz, s obzirom na to troši mnogo više baterije. Ako vam je bitnije da sačuvate bateriju, možete u podešavanjima da isključite to osvežavanje od 120 Hz i da ga stavite na tih osnovnih 60, što će baš dosta da poboljša trajanje same baterije. Ostavite komentar ispod videa da li bi se opredelili za dužu bateriju ili za brži ekran. Kamera. Ima trostruku kameru na leđima, glavni objektiv od 12 megapiksela, telefoto od 64 megapiksela i ultra širokougaona
od takođe 12 megapiksela. Da ne ulazimo previše u same specifikacije, kamera je odlična. Imate 3 različita ugla gledanja, podržava čak i 8K video. Sad ne znam tačno gde ćete da pustite 8K video, da li možda imate televizor koji je te rezolucije ili tako nešto. Super slow motion od 240 kadrova u sekundi sa Full HD rezolucijom i takođe imate prednju selfie kameru od 10 megapiksela, koja takođe može da snima 4K video do 60 kadrova u sekundi. Sve u svemu je odličan setup što se tiče kamera. Noćni režim je odličan, boje, stabilizacija, portret, fotografije. Prosto je kamera koja će biti više nego dovoljna u 90% slučajeva. Jedina mana ove kamere koju sam ja primetio je što postoji jako mali lag kod samog ukidanja. Odnosno, kad želite da slikate nešto i pritisnete dugme za fotografisanje, treba mu delić sekunde da uslika tu fotografiju. To je tako u suštini na većini modela i ovo je stvarno minimalno, ali s obzirom da ja koristim iPhone i generalno i navikao sam da se to dešava istog momenta kada stisnem dugme. Eto, to je nešto što sam možda primetio, ali koristio sam dosta telefona u poslednjih par godina i svi Androidi manje više imaju taj neki blagi lag koji opet stvarno samo delić sekunde, tako da vam neće nešto previše promeniti iskustvo. Sve u svemu, odlična kamera. Od kako je Apple odlučio da 2020. godine iz navodno ekoloških razloga ne ubaci punjač u kutiju sa svojim telefonima, svi ostali su ih ispratili sledeće godine, pa tako i Samsung, tako da sa ovim modelom ne dobijate punjač u kutiji. Dobija se samo USB-C kabel za punjenje, a punjač mora da se kupi dodatno. Apsolutno ne podržavam tu odluku nijednog proizvođača i prilično sam siguran da uopšte nije ekološki dobra stvar. Možda ćemo snimimo jedan video o tome u nekom trenutku, ali šta je, tu je nijedan od boljih novijih telefona, nema punjač, tako da nema ni ovaj. Cene ovog modela kod nas na polovnom tržištu se kreću negde od 400 evra pa na više u zavisnosti od stanja i za tu cenu mislim da je više nego dobar izbor. E sad, sa druge strane, ako želite da ga uzmete novog iz ovih zvaničnih prodavnica tipa Gigatron, Tehnomanija i tako dalje, iskreno mislim da se ne isplati s obzirom da oni baš jako nabijaju cene i da evo u ovom trenutku snimanja videa svuda su cene od 100 do 110 hiljada dinara, što je po mom mišljenju stvarno previše, ali ako gledate polovno tržište za nekih 450 do 500 evra, mislim da je ovaj telefon odličan izbor. I dalje je jako brz, ima odlične kamere i generalno sve performanse su mu više nego dobre i za 2022. pa nadalje. Samsung je nedavno povećao tu softversku podršku što se tiče novih verzija Androida. Zagarantovan mu je Android 16 koji bi trebalo da izađe 2025. A i posle toga nastavljaju da ih updateuju, samo ne dobijate novu verziju Androida. Ako ste nekim slučajem veći fan iPhone-a, možete da pogledate iPhone 11 Pro recenziju koja je izašla nedavno, s obzirom da je to telefon koji je u veoma sličnom cenovnom rangu s ovim Samsungom. Pa eto, bacite oko na to, pretplatite se na kanal i vidimo se sledeći put.